dobrodošli u još jedan live. Današnja tema se naslanja na jučerašnju, a to je kako da sprovedemo određene promene, da li je u pitanju, na primjer, lakše uspavljivanje deteta, da se ono brže i lakše uspava, bolje spava noću. Ili je to vaša želja da sa malom decom odete u kafić i sa svojim mužem i da možete na miru da pijete kafu, da se oni zabavljaju, a da ne morate da im uvalite telefon. Ili možda imate želju kao ja da svake nedelje idete sa malom decom na liturgiju, a da oni provedu pola sata makar tu i da im to bude okej. Dakle, imamo različite neke ideje i želje. Neke su vezane za to da hoćemo malo više vremena za sebe i onda kada su deca tu. Neke su vezane zapravo za neka ponašanja i navike koje možda deca imaju, a hoćemo da im pomognemo da ih promene. Sitno, nije sitno, nego jedna mala dodatna napomena, jedna divna mama mi je juče pisala i zaista to hoću da naglasim. Ovde govorimo o deci koja su sada u uzrastu u kome već imaju želje, a ne samo potrebe. Znači, ne pričamo o bebama koji imaju 9 meseci, pričamo o todlerima, eto tako da kažem. Znači, mislim iz mog iskustva, većina dece, negde tako oko, zavisni od deteta naravno, ali između godinu i godinu i po dana, već kad počinju da hodaju, da pričaju, da istražuju svet, ulaze u tu fazu kada više njihove potrebe nisu samo, kada njihove želje nisu nužno potrebe. Ja? Znači, malu bebu naravno da ćeš da nunaš, da maziš, da odgovaraš na njen plač, da ćeš da je uspavljuješ dugo, to je sve potpuno okej. Tad gradimo tu bazu jednog zdravog attachmenta, što kažu psiholozi. Jel? Pita me neko koliko moja deca imaju godina, 1,5, 2,5, 9 i 11. Tako da imamo ovde razne uzraste, skoro pa smo došli do teenage doba. To me čeka i uzbuđena sam zbog toga. Ok, i sad daću primjer koji mi je jako blizak zato što se dešava upravo ovih dana. Dešava se u mojoj kući i vezan je za mog najmlađeg sina. On sada ima više od 1,5 dana, ajde da kažem ima 1 i 7 meseci. Loša sam sa brojevima, ali 1 i 7 ja mislim da on ima. I ja sam bila veoma zaista umorna i neispavana jer ja sam ta koja spava pored njegovog kreveca, a on je navikao da se noću mazi. I to je sad već do te mere došlo da ja stalno njega mazim i čim ja sklonim ruku, on se budi i krene da kuka i tako i onda pije neku vodicu tu, naliva se vodom, onda noću piški, onda mu to smeta, onda moraš da mu menjaš pelenu, uglavnom spavanje očajno. I moj muž je već video da ja nisam okej, ali da sam ja spremna to da trpim kakva sam, ko zna, šutnula sam ovo, da sam ja spremna to da trpim još dugo, jer sam već toliko umorna da mi je bukvalno sužena svest i da ja ne vidim drugo rešenje. I dolazi veče i dolazi uspavljivanje koje kod ćerke traje vrlo kratko, ali kod sina traje dosta dugo. Desit će se da ja po pola sata, 45 minuta tamo ležim i moj muž kaže on će preuzeti. I ja sad kažem, pošto sam 5 minuta tamo bio i ja čujem da klinac, ne znam, plače i dalje nešto, on izlazi iz sobe i kaže, ja mislim da mi njega ostavimo, nek se isplače pa nek zaspi, što je meni totalno kao deal breaker, nema šanse. Znači, nijedno dete nisam ostavila da plače. On je cried out metod, što kažu. Znači, to meni, oko toga ne pregovaramo, ali pregovaramo šta je moguće. I sad, pošto sam dovoljno jasno dala do znanja da to nije opcija i da ću ja da se vratim da ga uspavam ako on ne želi, moj muž je smislio svoj način. I sad, smislio je svoj način, on je ušao unutra, nije ga mazio, nije ga nosao, nije ga nunao, ništa od toga, samo je stajao tu, pričao mu tiho i on se sasvim okej uspavao. Dobro. Ja spavam, kaže on, narednih 5 dana s njima, 2 u sobi, ti spavaju u dnevnoj sobi i ja ću njega da odviknem od tog nalivanja noću i od tog maženja
ja to preuzimam na sebe, naći ću način, tebi to okej, ja kažem u redu je. I evo, to se sada dešava. I on zaista uspeva u tome, treba mu naravno nekoliko dana, ali ono što je bitno u stvari u toj priči jeste to što sam bila spremna da dam svom mužu priliku da proba. Ali mu nisam rekla, odmeni me 2 večeri, ti spavaj s njim i uspavljuj ga, ali sve isto moraš da radiš kao i ja. Znači moraš celu noć da ga maziš, moraš da mu menjaš pelene, moraš da mu daješ flašice, jer je on navikao tako. Iako je to probijanje njegovih granica, jer on ne može tako da spava. Znači on fizički ne može tako da spava i on bi se bukvalno za 2 dana raspao. Znači nisam rekla to. Prihvatila sam pomoć i dogovorili smo se o koracima koji su meni okej i koji mislim da su za dete u redu i to je bio način da on to zapravo preuzme. Inače, ne bi bilo okej da od njega očekujem da imitira mene u svemu. Bio bi vrlo i nezadovoljan i frustriran jer vidi koji je rezultat toga. Da ću ja posle 2 dana da se vratim, da nastavim sve isto i opet ću biti preumorna i opet ću se raspadati i dugoročno zapravo nismo ništa promenili. To je dakle jedan deo priče. Sad, mi kada tražimo rešenje za neko takvo pitanje ili promenu, kako da ga odviknemo od dude, kako da, ne znam, ga odviknemo od nosanja i tako dalje. Mi bismo mnogo želeli da dobijemo odgovor koji je vrlo jednostavan, uradi to i to, mi to da uradimo i to odmah, eto ga, desilo se. Ali to se nikad ne dešava. Kažu mi roditelji, evo, voleli bismo da je odviknemo od dude, jer, ne znam, zubići ne rastu kako treba i stvarno su nam rekli da to mora, ima već dovoljno godina, ne znam koliko, već 17, na primjer, meseci, ali mi čime ju uzmemo, ona plače. Dobro, očekivano. To ne znači da treba da odustaneš. Znači, nije rešenje, ja uzmem i sad očekujem da ona bude super i da kaže, cool, baš mi trebalo da mi uzmeš to jer mi više ne treba. Dakle, nema tih rešenja. Rešenja uglavnom budu takva da su to mali koraci, da to ide vrlo polako i da iziskuje od nas istrajnost, doslednost, strpljenje. Iziskuje u stvari da mi primenjujemo i da ne odustajemo, da verujemo u proces koji nije linearan. Uradim ovo, desi se ovo. Ne, nego radim, pa ne radim savršeno, pa radim malo bolje, pa evo ga, deluje, pa znači idemo ovako od tačke A do tačke B, a ne ovako. I to je tako sa svim promenama i apsolutno sa svim što radimo u životu, pa isto tako logično i sa pristupom našoj deci. I ono što se u nama dešava kada sprovodimo te promene, koje su tako spore, nailaze nam razne emocije. To su strahovi, to je bes, to je ljutnja, to je razočaranje, to je neko rušenje naše ideje i fantazije o tome da će biti lakše, da ne mora da bude tako teško. Bude se sve one naše stare ideje i obrasci koji su vezani za naše odrastanje i odnos naših roditelja prema nama, način kako su oni postavljali granice, pa to da li smo mi rekli, bit ću u svemu drugačije od njih, ili nam se ipak nešto dopadalo pa primenjujemo. Tako da, to je ono što se zapravo dešava u tom procesu. Koliko mogu da slušam plakanje, koliko dugo mogu da tešim, da li imam poverenje u svoje dete, da li mogu zapravo da stvarno verujem da ono može bez te dude, bez te flašice, bez tog maženja celu noć, svaku noć. I da li sam spremna da istrajno malim koracima idem. Znači, ne moram da pravim velike hiruške rezove, ne moram da okrećem novi list. Znate ono kad kažu okrećem novi list i onda se ništa ne promeni. Pa zašto? Zato što kad okreneš novi list i napraviš takav rez, praviš rez u suštini i u sebi i u odnosu sa svojim detetom. Tako da nema tih velikih rezova, nego koraci mogu da budu mali, mogu da budu nežni i
Na primjer, to je korak kao to, ok, neću samo da izađem iz sobe i da ga ostavim da plače. Što bi bio hiruški rez u odnosu na to što sam ga uspavljivala tako što ga mazim sve vreme. Tu sam, pričam s njim, dodam mu flašicu. To bi bila ogromna promjena. Ali, ok, hajde sad, malo ga manje mazim. Hajde sad, u flašicu mu ne sipam pun vodu, nego mu sipam ovako malo. Ajde sad ću stajati pored kreveta. Pa ću posle 2 dana da izađem iz sobe pa ću stajati kod vrata da čuje da sam tu. I onda na kraju, možda taj proces traje 15 dana, možda traje mjesec dana, ali dobit ću onaj rezultat koji mi treba i koji želim. I sada želim taj rezultat i naravno da bih voljela da se to sve desi brzo i lako, ali taj proces naravno traje, ali proces koji se dešava nije samo taj u toj interakciji između mene i deteta, nego je onaj koji je ovde. Koliko je mom srcu, moj duši, mom nervnom sistemu u ovom trenutku bezbedno da napravi korak, dakle koliki korak. I onda idemo tim koracima koji su nama ok. Jer u meni je apsolutno sve vrištalo na tu ideju. Apsolutno sve. Znači, znam 100% da ostavim dete da plače, da se tako uspavljuje samo, da to je dokazano traumatično za decu. Da ja ne mogu to da slušam fizički, biološki, sve u meni vrište. Ja znam da taj korak nije ni ispravan ni dobar. Ali ok, isto tako znam da ne mogu ni večno trpeti i ne spavati. Znači, moram da nađem neki međukorak. Hvala Bogu, pa imam muža kome mogu, dakle, da u tim momentima kad je moja svest stvarno sužena i kad sam na autopilotu predam da čujem njegove opcije, da čujem njegova rešenja i da ih prihvatim i da porazgovaramo i nađemo nešto što je između. Dakle, idem dovoljno malim koracima da se promjena dogodi, a da u toj promjeni ni ja ni dete ne budemo pod ogromnim stresom. I sad ja ti sve ovo ovako ispričam. I to sad deluje dosta logično i neki od vas će reći pa da, ovo sve ima smisla i to su ti neki koraci i sad ti imaš neke korake. Međutim, kada zapravo kreneš da ih primenjuješ, onda dolazi do buđenja tih raznih obrazaca i tih raznih pitanja i tih raznih strahova i naravno mogućnosti da se od toga odustane. I zašto nije dovoljno da imaš samo informaciju o tome i da je onda primeniš? Pa nije dovoljno zbog toga što ti je potrebno da ne samo razumeš ovde, nego posložiš, uskladiš telesno i emotivno tu svoju odluku i da budeš u miru sa njom. A da bi došla do onoga svega što ti treba da to posložiš, uskladiš i budeš u miru s tim, to je proces za koji može, barem iz mog iskustva, veoma koristan da ti bude mentor, psihoterapeut, coach, neko ko pre svega već živi na nekom makar malo naprednijem nivou od tebe to što želiš. Da budeš zapravo dovoljno dugo u razgovoru, u energiji te osobe, da možeš da osjetiš kako ona razmišlja, kako ona pristupa, kako je došla do svojih rezultata. I onda iz tog procesa zapravo ti na neki način tog svog mentora ugradiš tu. Ja ih imam nekoliko koji su ugrađeni tu i to su oni za koje se pitam, a šta bi Lisa uradila u ovoj situaciji, na primjer. Pa zato što želim da ti ponudim da zajedno radimo na tim temama, jer vidiš da nije samo stvar od koraka do koraka, nego je stvar u stvari tvog mindseta i tvoje usklađenosti sa svojim odlukama. Mentorski program koji sam osmislila i koji se zove Ponovo svoje, te ćemo imati priliku 3 meseca da radimo na ovim temama i na važnim promjenama i na u stvari usklađivanju onoga ko si ti sada kada si majka i koje su u stvari tvoje promjene koje su se desile,
koje su sad tvoje vrednosti i da li su one drugačije u odnosu na ono vreme pre, kako su se odnosi koji su ti važni promenili od kad si mama i kako da sada posložiš sva ta važna pitanja koje imaš i tu buru koju nekad osjećaš u sebi uz moju podršku i podršku drugih žena koji će biti deo tog grupnog mentorskog procesa. Krećemo 7. aprila. Sve informacije možeš da pronađeš u mojoj biografiji na linku i kad se prijaviš, ja te onda pozovem na jednu besplatnu konsultaciju da popričamo zajedno o tvojim potrebama i o tome da li si dobar fit za taj program i da li ja mogu da ti pomognem. Toliko za danas. Hvala puno na vašoj pažnji i na slušanju. Ovo ćemo da okačimo i na YouTube, podelit ću link i u storiju i vidimo se sutra. Ćao!